Das ist so eine sehr feine Zeit. Der Damrase, der Damrase. Streći sa staze, ne oklevaj, ne iz poklone spremaj. Padaju va bele zvede, sanke deda mraza preko svuda jede. Padaju neba bele zvede, sanke deda mraza svuda zvede, sanke deda mraza. Te. Ja se zovem Anja Marković, imam 5,5 godina i s detetova ću vam pesmicu Pravi telefon. Kada se moja mama javi, ovo nije tako. Ajde, neku drugu nemoj. Ne, znam. Nek, znamo, ja. Kada zazvoni telefon pravi, moja se mama sa posla javi i pita, Mira, da li si doručkovala i mlijeka pila? A ja kažem, jesam mama, ne brini što sam sama, a dve mi suze iz obraz potiču krila, oh, kad bi mama i sa mnom bila. Bravo. Ja sam Maša. Maša. Počne. Čija? Čija, ovo dite zastukane. Vidite, mi smo ga svališe, će ga morališe, će će pojede sato skače veselj uht. Zove se Jovana Petrović. Zakleo se bumbaru cveti u med, da će na livadi da napravi red. Neće tu da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vo. Ko tu da pase, ugriće za nos, za nos. Zum, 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 zum. Ja se zovem Mata Kočica. Sedi žaba sama na lisu lokvanja. O žarkoga sunca štitu se zaklanja. Da novine čita, to vam slika kaže, a ne može da nađe šta joj oči traže. Znate već o čemu, žaba i brigu vode. Hoće li se skoro oseliti rode? Ajde. Ja se zovem Ognjen Milovanović. Otpevač pesmicu Petlicu pevaču. Petlicu pevaču, sutra me probudi. Pre nego što ptice iz gnezda poskaču. Pre dece i ljudi vikni glasom jasnim. Prvi dan u školi da ti ne zakasnim. Ja se zovem Nađa Fin. Pšenica se suncem zlati, kukuruz na vetru klati, ječa miša rašnjivo živo i pozdravnjiva ispod svog plavog neba, bit će proje, bit će hlaba. Ja se zovem Muna Drinčević. Opcup na kalup, četiri babe, jedan zub. Gde je onaj cvetak žuti, što ga cela šuma zna? Gde se skriva, zašto čuti, zar ga što uvredih ja? Nek me nosi labud beli, kojeg pozna šumski svet. Ili ne hladni vetrić veli, gde je taj moj mali cvet? Ja se zovem Eleonor.
našao majmun stari, ogledalo neko, pa video sebe i ozbiljno rekao: e što jeste, jeste, nema brate zbora, još video nisam takvo ružnog stvora. Gle kako je smješan, gle kako je dlakav, baš ti Bože hvala što ja nisam takav. Ja sam Dragan Đokić. Taši, taši, tanana, izvile na marama, u marama šećera, da nam dete večera. Ja sam Milica Radivojević. Ja sam mala princeza, suknjica mi odveza, cipelica, šnir, slameni šešir, rukavice od krepa, pa zar nisam lepa? Ajde. Kaži, Aleksej. Kako se zoveš? Ja se zovem. Ja se zovem Dejana Bučina. Ako želiš da budeš kao Mona, pa patiš banar dvojki op. Bravo. Ja se zovem Maleć Lugašin. Ajde. Jedna mila žena, jedna dobra duša, nosi slatko ima, soze često slusa, kako će je zvali, kako će je zvati, to je veliko ime, nosi samo mati. Ja se zovem Luka Mihajlović. U svetu postoji jedno sastro, u njemu saju je dugajstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od šokolade, prozori su od marmelade, tamo svako radi ono što hoće, tamo raste svako voće. Bravo! Ja se zovem Todola Đulić, imam 3,5 godine. Ovo kad se setim čeka svejima, na svem lepim kraljevima, pitam se li zaista nutno da laze jas i bače i usno. Ovo kad se setim čeka svejima, na svem lepim kraljevima, pitam se li zaista nutno da laze jas i bače i usno. Jedan, dva, jedan, dva, u gradu me svako zna. Jedan, dva, jedan, dva, u gradu me svako zna. Na crveno svetlo stoj, na zeleno kreći. Ako dobro paziš sad, ulicu ćeš preći. Na crveno svetlo stoj, na zeleno kreći. Ako dobro paziš sad, ulicu ćeš preći. Jedan, dva, jedan, dva, saobraćajac, to sam ja. Jedan, dva, jedan, dva, saobraćajac, to sam ja. Ja se zovem Juk Savić, prezime mi je Savić. Dočepo se mali brata, očevoga sata, a sat je od zlata, a ima i vrata, ali je to lepo. Ja sam Anđela Petaković. Leptiriću, šareniću, odi meni, amo. Evo imam jednu ružu, premiriši sam. Ja bi došla, ali se bojim kakve igle klete. Stisnut ćeš me, probošćeš me, onda zbogam svete. Neću lepko, neću lepko života mi moga. Samo hoću da izbrojim kako imaš noga. E pa to ti mogu reći, staljina mala. Leptir ima 6 nožica, onda zbogam ranko.